Milane, kultna predstava Pevaj brate, drugi deo večeras izveden u Pirotu. Publiku smo videli, ocenili utiske, da čujemo vaše utiske. Pa, mislim, videli ste i čuli i videli. Sjajno je bilo večeras, kao i uvek. Ja ovu publiku jako dobro poznajem, pošto već unazad 15 godina dolazim ovde na festivalima, onim što su bili Joakim Vujić. Tako znam publiku i znam da Pirot ima dobru pozorišnu publiku, kao i Vranje, što ima Vranje, Leskovac ima i Pirot isto sjajnu publiku i znao sam da će biti puno i da će biti dobrih reakcija, ali ovo je baš bilo večeras sjajno, sjajno. I mi smo uživali, dosta smo danas improvizovali, bilo je dosta privatnog smeha, ja u par trenutaka nisam mogao da se suzdržim, ali to je u stvari sve u sklopu naše predstave. Upravo sam to htela da vas pitam, da li ima, kada su ovakve predstave u pitanju komedije improvizacije, vi ste potvrdili da je to... Pa ima, da vam kažem nešto, u komediji je improvizacija najjača stvar i redko ko ume da improvizuje, nekako su se nas trojica naši, da sva trojica možemo dobro da improvizujemo i ima večeras, pogotovo večeras je bilo zato što osetili smo neku jako dobru energiju pozitivnu od strane publike i jednostavno je bilo potrebe da to bude još bolje nego što inače jeste. Moram da vas pitam, zašto tema Eurovizije? Pa to je današnjica, to je isto kao što je Siniša Pavić radio, ako se sećate, sa Belom mlađom. Konstantno je pratio događaje u Srbiji i pisao o tome. Bilo bi glupo da sad radimo nešto što je bilo pre 100 godina, jer to je sve ispričana priča i sve. Ovo je nešto novo se sad dešava i nekako smo uboli pravi trenutak i pravo vreme, zato što evo već nekoliko zemalja kao i naša ne idu na Euroviziju, otkazuju što zbog financija, što zbog, mislim, ja tu Euroviziju iskreno nikad nisam ni poštovao. I onda je dobra tema, onako, ja vidite, muškarac, žena je pobedio, ono, potpuno, to je kao što i mi pričamo, inače, mi to i nismo znali, a vidite da je, kad ja kažem šta je ono što peva za Liechtenstein, objekat neki, tako da se potrefilo da to bude, tako mislim da je to tema koju danas narod zna o čemu se radi i mi eto pokazujemo šta je danas u Srbiji muzika, kakva je muzika, koji ide na Euroviziju, kakva je Eurovizija, šta oni traže od nas, šta Evropa traži, šta mi da, mislim, potpuno je realna slika. Uklopili ste i dnevne društveno-političke teme. Dobro je malo, da, mora taj, izvučit ću ti to, mora. I treba, zašto da ne, to je, meni to normalna stvar. I uvek je to, u dobroj komediji uvek toga ima. Pa Nušić se igra sa Vlašićem svakom komadu, tako da i mi to radimo. Naravno, više od 4 godine, ne samo zemlje i region, već i mnogo šire. Da li možemo da očekujemo, Pevaj brate, treći deo? Pa ne vjerujem nećemo, ja mislim, raditi treći deo. I ako radimo nešto nas trojica, morat će malo vremena da prođe. Radit ćemo seriju Pevaj brate treću sezonu. To ćemo raditi, a predstavu ne treba raditi treću. Dva dobra projekta smo imali iza sebe, ove će se igrati sledeće godine i onda treba stati, a onda ako hoćemo baš da radimo opet nas trojica, jer smo stvarno dobar smo tandem i jako se dobro razumemo, nikad svađa, nikad loše energije, onda može se desiti da mi radimo recimo tipa nešto, neku novu priču. Ne Pevaj brate, ne UJ ili Marijan Dević fajta, nego nešto potpuno deset. Novo i originalno. Da, tako je.